Imati znanje u malom prstu želja je po svemu sudeći i učenika i nastavnika, a mogućnost samo onih koji pred sobom, na jednom mestu, imaju sve potrebne informacije. Vodeći se tom idejom da sve što je potrebno bude u jednoj knjizi, autori učbenika iz srpskog jezika Milka Canić, Nataša Antonić, Sandra Sofronić i Daniela Raletić Napravile su jedan, ali vredan uđbenik, što se u praksi vrlo brzo pokazalo kao ključna prednost u odnosu na sve ostale uđbenike iz tog predmeta. Pa prednosti su više struke. Prvo, pitanja za literarni kutak osmišljena su tako da, učenik, da kod učenika pobuđuju radoznalost, da ih upućuju na problemski pristup literarnom delu. Ona su, pitanja nisu akademska, nisu teška u, u pojedinim pitanjima. Imate prvo konstataciju, pa zatim upućivanje na ono o čemu učenik treba da razmišlja i šta treba da zaključi. Radi se o novom, sasvim jedinstvenom konceptu učbenika. Dakle, dok ste do sada imali učbenike za srpski jezik, za materni jezik, koji su sastojali iz tri knjige, iz čitanke, gramatike i radne sveske, sada po prvi put u Srbiji imate učbenik koji je kompozicijeno jedinstveno celina. Znači, imate čitanku i gramatiku u jednom učbeniku i to je sasvim nov pristup obrađivanja nastavnog plana i programa. Znači, radit ćete lekciju, recimo, iz književnosti i na toj istoj lekciji ćete raditi obradu gramatičke građe, pa će onda utvrđivanje križevne građe zapravo predstavljati obradu gramatičke građe. Na to će se naravno nadovezati i pravopis i tako sve do kraja. Zanimljiv je i pristup autora učeniku, koji je na oduševljenje dece zamišljen kao prijateljski razgovor između djaka i nastavnika, koji zajedno kroz primere izvode zaključke i objašnjenja. A nastavnici e, rade već ovako. Znači, koriste da, recimo, obradu gramatike rade na književnim delima. Jednostavno, znači, to je metod rada, ali do sada nisu imali učbenik tog tipa koji je pratio taj njihov rad. Znači, kroz ovaj učbenik idu zajedno sa decom od početka do kraja to njima puno znači, zato što na vrlo lako mogu da dođu do saznanja dokle su stigli, šta su obradili, šta nisu obradili. Vrlo lako mogu da mere postignuće učenika na osnovu onoga što su obradili i naravno da mere i standarde koje su prešli, to je koje su obradili, što je stvarno olakšanje u poslu. Pa svi nastavnici koji su ove učbenike imali u rukama i videli, rekli su da je to nešto novo, nešto što je nama bilo potrebno i očekuju da će taj učbenik zaista doživeti pravu renesansu. Đaci zbog mnogobrojnih školskih i vanškolskih obaveza najradije uče ono što im je sažeto i precizno objašnjeno na primerima iz svakodnevnog života. Imajući to u vidu, autori su dečacima i devojčicama olakšali muke, pa su učenje pretvorili u zanimljivo putovanje dostupno uvek i na svakom mestu kroz otvoreni sistem obrazovanja. Tako je. E, vidite, ne možemo da se pravimo da deca mogu da proprate nastavu katedra, tabla, flomastera, eventualno, klupa. Znači, to više nije to. E, jednostavno, stvorili smo jedan portal za učenike koji se zove Otvoreni servis obrazovanja. Na tom portalu ne samo učenici, nastavnici i roditelji mogu da nađu sve, svu našu građu iz učbenika. Najlepši spomenik koji možemo podići Vuku jeste ljubav koju ćemo pokloniti jeziku, rekao je Ivo Andrić, a kao moto koji treba slediti, predočen je u ovom učbeniku. Pitanje da li je u doba sve brže komunikacije deci čiji džepovi i klupe vrve od računara, tableta i telefona moguće preneti ljubav prema matrinjem jeziku, dobija pozitivan odgovor.